Da li ste se ikada zapitali šta se krije iza popularnih igara na sreću? Da li su one samo zabava ili nešto više? Saznajte tajne i opasnosti koje se kriju iza lutrije i igara na sreću. Otkriću vam nešto što će vam zauvek promeniti mišljenje o ovim parazitskim strukturama društva. Danas govorimo o temi koja dotiče mnoge. Govorit ću o lutriji i igrama na sreću. Postoji veliki broj onih koji ukucavaju na Google brojčani nizovi grabovoj za lutriju, kocku i varanje na kocki. Verovali ili ne, to ukucavaju na Google u pretraživače i to je jedan od pojmova koji je najviše zastupljen u poslednje vreme. Prosto se pitam kako su kockari došli na ideju da ovde mogu dobiti brojčane nizove za varanje. Ja nekada na to nisam obraćala pažnju, zaista, međutim zove nas sve veći broj pojedinaca i traže baš te brojčane nizove. A očajne majke kockara se odlučuju da spasu i porodicu i sinove i dolaze na obuke kako bi sprečili dalji propast porodične imovine i svog deteta. I naravno da u tome uspevaju u potpunosti, ali je potrebno vreme dok uđu učenje, primenjuju tehnologije i da dobiju rezultat. Dakle, došlo je vreme da obradimo i ovu temu, govori on Svetlana Novak, licencirani predavač učenja doktora Grigorija Grabovoja. Naša današnja tema su lutrije i igre na sreću, pa da vidimo kako to jeste ili nije u saglasnosti sa učenjem doktora Grabovoja, odnosno sa stvaralaštvom koje je Bog namenio svima nama. Na prvi pogled ove aktivnosti mogu delovati kao nešto zabavno, brz i lagan način da se dođe do novca. Međutim, moramo razmotriti dublju sliku i dugoročne posledice ovakvog pristupa životu. Kockanje, igranje igara na sreću često se opisuju kao ponašanja koje imaju parazitsku prirodu. Zašto? Zato što se oslanjaju na sreću drugih, na novac koji je neko drugi zaradio, umesto da se stvara vlastita vrednost. U suštini, umesto da se doprinosi društvu i Bogu, pojedinci se oslanjaju na slučajnost, na sisteme koji su dizajnirani da profitiraju više nego što daju i stvaraju od čoveka lenjivca. Kao ljudska bića, najveći potencijal leži u stvaranju ideja, rešenja, umetnosti, poslovanja, zajednica. Kreativnost i inovacija su pokretači napretka. Stvaranjem mi ne samo da doprinosimo sebi i svojim porodicama, već i celom društvu. To je način na koji se izgrađuju civilizacije, kako se rešavaju problemi i kako se unapređuje ljudsko iskustvo. Nasuprot tome, kockanje je često kratkovidno i može voditi ka opasnim obrascima ponašanja. To može postati zavisnost koja uništava finansije, odnose i živote. Vreme i novac uloženi u kockanje su resursi koji se mogu koristiti za lični razvoj, za učenje novih veština, za izgradnju poslovanja ili za pomoć u zajednici. Dakle, pozivam sve one koji traže brojčane nizove doktora Grabovoja za kockanje, a takvih brojčanih nizova nema, da dobro razmisle. Kada sledeći put osetite iskušenje da se okušate u igrama na sreću, zapitajte se šta bih mogao stvoriti sa ovim resursima. Svaki dinar ili euro koji potrošite, svaki trenutak vremena koji uložite, mogu biti kamen temeljac za nešto trajno i vredno. Neka naš izbor bude stvaranje, a ne potraga za brzim rešenjem. Neka naša akcija bude podsticaj za rast, a ne karta za neizvesnu igru. Budimo graditelji, inovatori i stvaraoci, ugodni porodici, Bogu i celom društvu. Dakle, niti mi, niti dr. Grabovoj, niti Bog ne podržavamo parazitizam i lenjivce. Ovo celo učenje je usmereno na stvaranje i to ogromno stvaranje za napredak ne samo nas, nego celog sveta. Zato mi imamo upravljanje za makro spasenje svih. I duboko verujem da će ovaj klip doći do onih, pošto niko ove teme nije obradio. Ovo je prvi klip u svetu koji obrađujem brojčane nizove za kockanje, kako oni traže po učenju Grabovoja, ali to ne postoji. Znači, u učenju Grabovoja su samo dati brojčani nizovi za stvaranje, radost, sreću.
Ko je doneo sreću od kockara porodici? Ko je doneo od alkoholičara sreću u porodici? Ko je doneo od narkomana sreću u porodici? Niko od njih. Oni su samo porodice upropastili i uništili. Dakle, igranje lutrije i igara na sreću je takođe vrsta zavisnosti i to ne može nikoga da usreći. Ali pazite, tu se nalaze dve parazitske strukture. Parazitska struktura koja je izmislila da otima na taj način novac od ljudi i lakoverni i lenjivci koji hoće na taj način da profitiraju. A u toj igri ne može da profitira jedna i druga strana. Profitira samo ona koja je organizovala taj nehumani biznis. Drugo, treba da znate da oni koji dobijaju ogromne sume na lutriji, na lotovu, da oni sve to izgube u rekordnom roku, jer njihova svest je parazitska, nisu naučili da stvaraju i da umnožavaju to što im je recimo tog momenta nekom srećom upalo u ruke, nego kad dobiju i 5 miliona dolara, oni sve to spiskaju za par meseci i opet ostaju slepci, oni koji su i bili pre toga, nadajući se da će opet dobiti neku sledeću nagradu u tom iznosu. Vi na svetu nemate onoga ko je dobio pare, ogromne pare na lutriji i da je taj novac uložio u nešto i stvorio veću dobrobit za zajednicu. Prosto to nije ta svest. To je parazitska svest, to je lenja svest, to nije svest koja sebe izgrađuje na platformi ljubavi, stvaranja, jedinstva sa Bogom i jedinstva sa celom zajednicom. Dakle, još jednom ćemo ponoviti, budimo graditelji, inovatori i stvaraoci, ugodni porodici, Bogu i celom društvu. A ne da jadne majke zovu, da kukaju, da plaču, da pitaju koji su brojčani nizovi za odvikavanje sinova od kockanja, od lutrija, od igara na sreću i tako dalje. Jer oni svi isto misle da mi imamo čaroban štapić, da će dobiti jedan brojčani niz, izgovorit će jednom i sin će prestati da se kocka. Nije to taj put. Ovaj put je daleko, daleko dublji i treba da se fokusirate na temu i na problem i da ga rešite. A rešiti ga možete sigurno. Evo rešenja neka, brojčani niz za eliminaciju negativnih stanja i propadanja. 5418538. Dakle, gledate u ovaj brojčani niz u belosrebrnoj boji ispred sebe ili gledajte u duši, recimo ako je to član porodice, gledajte ovaj brojčani niz u njegovoj duši da prestanu ta negativna stanja i propadanje tog čoveka. Obično se kockaju muškarci, bar ono što se nama javlja, to su muškarci. Ja ne kažem da nema žena, ali prosto kod nas su se samo javljali muškarci i majke koje žele da pomognu. I da, bila je još jedna Albanka, ona je bila jako uporna i mesecima je zvala jer njoj trebaju hitno pare da dobije na lotovu. Ona čak ne zna ni srpski da priča, nešto mrljavi, jedva smo je razumeli šta ona hoće. I onda je kupila onaj mali šifarnik i kupila još jednu tu knjigu od 300 dinara jer je mislila da će tu naći brojeve za kockanje. Kada nije tu našla brojeve za kockanje, onda je zvala telefonom. Znači ima i muškaraca i žena, mada koliko vidim muškarci tu prednjače. Dakle, gledate cifru po cifru, možete na taj način raditi koncentraciju i držati cilj u glavi. Znači za eliminaciju negativnih stanja i propadanja pa kažete kod koga, kod čoveka, za koga to radite. Ili držite taj brojčani niz u njegovoj duši. Ovaj brojčani niz zalepite i gde osoba spava. Ako hoće sama osoba da radi, to je super da zalepi recimo iza uši ovaj brojčani niz na doručje, na obe ruke i tako dalje. I desit će se zaista čudo. Prestaće da razmišljaju o kocki, o lutriji i o igrama na sreću. Za eliminaciju lenjosti imate drugi brojčani niz iz knjige za psihološko normiranje. Lenjost, kaže Grabovoje, je univerzalno sredstvo zaštite od beskorisnog rada. Najčešće to je posledica neverovanja u ciljeve, odsustvo podsticaja i jednostavno može biti višegodišnji umor. Eliminacija lenjosti je brojčani niz 318 417 918 44. Ovde posle 318 ide pauza i tu se pravi pauza u govoru. Dakle, tu gde je razmak, to se mora poštovati, to je upravljajuća informacija Boga za, baš za tog čoveka. Tu gde je razmak, tu ćete videti osobu za koju radite, da je večno srećna i da je veliki stvaralac.
Takođe, koncentrišite se na ovom brojčanom nizu više puta dnevno sa jasno definisanim ciljem. Ja sam stvaralac po normi Boga. 318, 417, 918, 44. Dakle, pogledajte. Brojčani niz je isti. Eliminacija lenjosti. To radite ako eliminišemo lenjost, mi znamo šta nastupa, stvaralaštvo. Znači ovde ćete tu gde je razmak videti tu osobu ili sebe da ste veliki stvaralac, odnosno stvaralac po normi Boga. I možete da upravljate optikom ili svetlošću, zamislite sebe unutar srebrno-bele sfere, vidite sebe sa već ostvarenim ciljevima, ali stvaralačkim ciljevima. Učenje ne podržava lenjost, parazitizam, kockanje, negativnosti i tako dalje. Dakle, sve što se radi, a da nije najveće dobro za Boga, za vas i za zajednicu, od toga nema ništa, odmah da znate, jer kockari su vrlo, vrlo dosetljivi, ovi koji igraju igre na sreću, pa kažu mi ćemo uzeti ove tehnologije i radit ćemo ono što mi hoćemo. E pa ne rade, tehnologije za to ne rade. Tehnologije samo rade za najveće dobro i najveće stvaralaštvo u celom svetu. Znači, zamislit ćete sebe unutar srebrno-bele sfere, vidjet ćete sebe sa već ostvarenim ciljevima i da ste veliki stvaralac. Radostan, poletan, nežan prema sebi i celom svetu. Ostanite u tom stanju koliko vam prija i stvarite tu svoju sadašnjost i budućnost. Znači, u toj sferi srebrno-bele boje, znači kad stavite sferu, vi dajete tačne koordinate. Kad radite sa belo-srebrnom bojom, to je brzina najvećeg izvršenja trenutno za celokupnu populaciju na zemlji. Dakle, kao što smo danas videli, lutrije i igre na sreću nisu samo bezazlene zabave, one kriju zamke koje mogu ozbiljno uticati na živote ljudi, posebno kada se oslanjaju na njih kao na izvor prihoda ili način rešavanja finansijskih problema. Istinsko bogatstvo i uspeh dolaze kroz stvaranje, inovacije i trud, a ne kroz igre slučaja. Neka nam ova saznanja posluže kao podsticaj da gradimo bolji i stabilniji život, oslanjajući se na sopstvene veštine i sposobnosti. Ponovit ćemo opet da je Bog u svakog od nas ugradio samo i jedino uspeh. Pa sada kada to znamo, mi treba da imamo kontakt sa Bogom i sa svojom dušom, da učimo ove tehnologije i da zaista se oslanjamo na te sopstvene veštine i sposobnosti koje imamo, koje nam je Bog dao, a koje smo mi i te kako unapredili u ovom životu. Hvala vam što ste bili sa nama, neka vaš put bude ispunjen mudrošću i stvaralačkom energijom. Lajkujte video, pretplatite se na kanal, komentarišite, kliknite na zvonce, ostavite komentar, može i neko iskustvo vaše ili vaših bližnjih ili vaših komšija, prijatelja, poznanika koji su primenjivali tehnologije i koji su rešili ovaj problem. Neka vaše puteve vodi Bog, on će vam dati putokaz za stvaralaštvo koje vodi ka obilju. Taj putokaz je takav da vi dobijate seme od Boga koje duboko, duboko sada ide i hvata korenje i nikad vas više niko ne može sa tog puta odvesti stranputicom ili nekom raskrsnicom pa da odete na neku desetu stranu. Uvek ćete ići putem svetlosti i kada se obratite Bogu, Bog daje putokaz za stvaralaštvo i vaš put zaista biva posut svetlošću, cvećem i lepotom. Mentorska obuka Duhomat kreće od ponedeljka, možete se još uvek prijaviti. Ovde ja radim sa vama 3 nedelje, duhovno i materijalno dobijate kao jednu celinu. Šta ova obuka sadrži? Imate link ispod ovoga klipa. Dakle, prijavite se na uspeh100%@gmail.com ili na +381 6072 52929. Ovo je personalizowana obuka, jedan prema jedan, dobijate planove kako ćete nešto da rešite, konkretno napisane. Imate i grupnu obuku, razmenjivaćemo iskustva i vidjet ćete da će to biti jako zanimljivo, plodonosno i efikasno i da će svi dobiti rezultate. Neka je vaše telo zdravo, vaša duša čista i vaša svest božanska. S ljubavljom je govorila Svetlana Novak iz Beograda. Knjige i seminare kupujete na +381 6072 52929. Poljubac svima.